izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. A naši prvi gosti su već tu. On je poznati fotograf, a ona poznata influencerka. Ona je iz Zagreba, a on je iz Beograda. Tačnije, on je iz Kragujevca. Ne znam da li ste to znali. Pa kako održavaju ljubav na daljinu, otkriće nam Ema Luketin i Dušan Petrović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Bolje vas našli. Kaže, on je iz Beograda. Kako da zaboravimo Kragujevac? Da, pa ja toliko potenciram taj Kragujevac, ono sad koga gledam najavu i slušam. Aha. Ali dobro, ja sam još dve godine i baš sam skoro pričao sa majkom, još dve godine i bit će da sam duže u Beogradu nego sam u Kragujevcu od rođenja. Tako da, ljudi, kako ste danas? Dobro. Dobro. Zvate mi fino i odmah. Hoće da mi izađe iz usta umorno jer konstantno kao radimo, ali dobro smo. Rekli smo da nećemo da više kao da kukamo. Kukamo, da. Smo dobro, da. Ja sam juče ispratio na tvojom Instagram profilu, slikao si Jelenu Đoković. Da. Jesi zbog toga umoran? Pa znaš šta, to je meni sad, ovo, ja ne znam za koji je danas 12. tako? Tako. Danas je 12. Da. I meni je ovo 10. slikanje u ovom mesecu, znači bukvalno skoro svaki dan imamo nešto i evo sad su već ljudi u studiju, spremaju se, ja posle ovoga trčim pravo tamo, da. Tako da, da, slikao sam Jelenu juče prvi put i prošlo je stvarno fenomenalno, tako da ono, nismo se nadali da će baš toliko lagano da prođe. Ja ne znam da li neko tvoje slikanje nije prošlo fenomenalno, ali dobro, ajde sad. Hvalit ću te jako, nećeš ti sam sebe. Rekli smo na početku emisije da ćemo krenuti sa jednom najlepšom i nezaobilaznom temom, a to je ljubav, zato ste vas dvoje ovde sa nama. Pa jedno nezahvalno pitanje, kako funkcioniše ljubav na daljinu? Ja, mogu ja? Ajde ti, pa naravno to. Ja sam mislila da će biti puno lakše na početku, iskreno. Iz tog razloga što sam bila kao, ok, on je u Beogradu, ja sam u Zagrebu, to nije toliko daleko, jer kao 4 sata ili sjedneš na avion, jedan let i tako dalje. I onda kako je vrijeme prolazilo, kako smo mi češće željeli biti zajedno, smo shvatili da zapravo taj put je, ajmo reći, neka mala muka i lakše bi puno bili da smo naravno u istom gradu, ali opet nekako ako se dobro organizirate, ako vjerujete jedan drugom, mislim da... Da ni taj put nije. Da, pa mi smo, ja stalno kažem, ja sam stalno kukao pre, jao, rastrgan sam Beograd, Kragujevac, konstantno pušti, kao sad sam dodao još jedan grad i to Zagreb, ali nekako, ja mislim, mi smo toliko nekako spontano sve krenuli i mi smo konstantno zajedno. E sad, da li smo u Beogradu, da li smo u Zagrebu, da li smo u Kragujevcu, nekako ne postoji ta ljubav na daljinu jer smo konstantno zajedno, samo smo na eto različitim lokacijama. Znači, nema ono da brojite, ja sam bio u Zagrebu 3 puta, a ti si bilo u Beogradu 2, sad je red na tebe. Nema, za sad nema, ali smo više u Beogradu, eto tako nekako posao nalaže da ja nekada moram da budem tu fizički u studiju. Ne, nema, njeno češće mora biti fizički ovdje, a moj posao može biti dovoljno fleksibilan da sam ja ta koja se možda malo više prilagodi, ali nekako toliko smo se navikli i jako nam je lijepo da nekako uvijek me svi pitaju jesi se navikla kako ti je u Beogradu, jer stvarno je, koliko god sam ja mislila na početku da su jako slični gradovi i sve, ima toliko različitih stvari i sve je novo, ne poznaš grad, ne znaš ništa, ali toliko smo se već sad navikli i ja sam se naučila da mi je isto ko Zagreb. A po čemu se to toliko razlikuje? Pa ne, na primjer, Beograd je puno veći. Ima puno više ljudi, ima puno više događanja. Taj, nažalno, centar Zagreba, kad kažeš, i to vidim po svojim prijateljima kad dođu ovdje, centar Zagreba je centar par ulica i to znaš di je. Ovdje je centar Beograda, evo se da je to toliko. I Dorče je rada, sve živo si pojam. Da, širok pojam. Tako da sve u svemu, naš, ono, nekako kad se navikneš u jednoj državi, naši drugačiji dućani i drugačije sve nekako, a opet je jako slično, tako da malo treba prilagodbe, ali volimo. Imam jedno onako pitanje, gdje je bolja hrana? Pa ja mislim da opet sad povezam s tim kako je Beograd puno veći, da mislim da u Beogradu ima više izbora. Ali nemaš trukli sa sirom? Nema. Znaš šta, definitivno, najbolja hrana je u Zagrebu i u Kragujevcu, kad smo kod majki svojih, razumeš? Znači, totalno je različita hrana, a toliko je dobra i svaki put kad smo bili u Zagrebu ili u Kragujevcu, obavezno se vratimo sa kojim kilom više. Tako da je to bukvalno neko nepisano pravilo, ali dobro, ne žalimo se. Šta najviše voliš da jedeš kad odeš za Kragujevac? Jo, moram reći, Big Sine Bajadere. Ljudi! Mislim da je cijel Instagram zna za te bajadere. Ljudi, mi ne možemo dočekati da se te bajadere ohlade, jer to miriše tako iz kuhinje da mi to malte ne toplo jedemo. Tako da, to, bajadere
su the thing. Broj jedan. Znači, kada smo pomenuli tu porodičnu atmosferu, ja moram da napomenem, evo, bio je katolički Uskrs, sad se bliži i pravoslavni, i vi na društvenim mrežama baš potencirate to i nekako ste iskreni da provodite sve svoje praznike, iako imate drugačiju veroispovest, mogu tako da kažem, da sve provodite zajedno. Dušan je uvek kod tebe u Zagrebu, ti si kod Dušana u Kragujevcu. Jel ste naišli nekad na neki negativan komentar što se toga tiče? Pa više smo naišli na negativne komentare kada ona kaže neku reč na srpskom ili ja na hrvatskom na društvenim mrežama, ali ja nekako pokušavam da ljudima objasnim, živimo zajedno. I toliko sada mešamo te neke stvari i uopšte ja ne znam gde postoji to pravilo po kome ti kao moraš da pričaš i gde kao ne smeš da kažeš nešto. I mislim da uopšte nije strašno što se njoj izmakne neka reč na srpskom ili meni na hrvatskom. Mislim, na kraju krajeva to je sve, mi smo stvarno svi jedni, svi smo isti i mi smo ono isti narod. Tako da je ono više to. A što se tiče praznika... Pa što se tiče praznika, nije nužno za praznike, ali naravno da sam nalazila dosta negativnih komentara, ali ja moram priznati da je u mom slučaju bilo puno više pozitivnih. Isto, gdje su mi ljudi pisali, ej, moj dečko je od tamo i tamo, kad sam vidjela tebe i Dušana, to me još više ohrabrilo, bodrilo, jako nam je bilo teško na početku, ali kao ljubav uvijek pobjedi. Tako da mislim da koliko god je negativnih, kad vidiš takav jedan pozitivni, ovi svi se brišu jer je ovi puno. Da. Ma mislim, šta može bude negativno, ljudi slavimo sve duple, znači praznike. Ništa Meni je to najdraže. Kod nas dvoje meni najdraže što imamo duple praznike. Najveći nam je muka. Ja sam tako odrasla. Moje porodice se sve uvek slavilo i uvek sam imala više povoda za slavlje i dobru klopu. Ja ne vidim problem. Nama je samo najveća muka. Kažemo, sljedeće godine Uskrs pada na isti dan. I njihovi naš. I ja kažem, eto, sad moramo da vidimo gde će. Tamo možete da spojite porodice. To smo isto pričali. To smo pričali sad sa Eminima da bi bilo dobro da svi dođemo na jedno mesto i da budemo svi zajedno. Da se nađete negde između. Zajedno. Je li bilo u početku onako malo nerazumevanja baš kad smo kod tih reči, recimo riža, pirinač, mrkvaš, šargarepa? Jao, tek to kažem, toliko se čini da je isto i onda kad kreneš pričati s nekim, shvatiš da oni potpuno imaju drugačiju riječ za sve. Tako da ja sad kažem, tako kad mi padne neki pojam na pamet, samo mi se ovako dvije kućice otvaraju, kao srpski, kao škare i makaza, kao koju ću izabrati. Ja uvek mislim da je grah, kad kaže grah, da je to grašak, a u stvari je pasulj. Tako da eto, ja uvek kad kaže grah, ja kažem, može grašak, znaš kao, volim. Pričali smo, na početku smo zapravo rekli u najavi, ti si jedan od naših najpoznatijih fotografa u Srbiji. I koliko ti znači njena podrška, jer vidim da je stalno sa tobom na svim slikanjima. Da. Kao sad je ovo kliše odgovor, ali stvarno mi je promijenila život u nekom boljem smislu i nekako stvarno ja sam se promijenio u posljednje ove dve godine i sa mojim interesovanjima. Pre sam išao svuda, nekako sam hteo da idem na sva mjesta. Nekako sad mi je, toliko mi je lepo kući sa njom i nekako toliko mi je lepo što imam tu podršku da na snimanju možemo da budemo zajedno i da se osjećamo, mi se i u tom studiju osjećamo kao da smo kod kući. Baš je juče Jelena rekla, kaže, Bože, koliko je kod vas ovdje atmosfera nekako domaća i opuštena i mi smo bukvalno juče snimanje trajalo 7-8 sati i ne zato što je bilo nešto naporno i teško, nego smo mi lagano jeli, pili, pričali, pili kafe, snimali. Tako da nekako mi je jako bitno i drago što možemo i Viki da dovedemo u studio i nekako stvarno smo mi u tom studiju onako stvarno s nekom dobrom energijom i ja mislim da je ona zaslužena velikim delom za to sad. Da. Vidi se ovdje u kameru. Zacrvenala sam se neko. Ja se topim dok njih dvoje pričaju, tako da meni je baš lepo. A taj trenutak kad ste razvojeni, jel ste non stop na telefonima, na video pozivu? Pa ja ne znam, mi ste dugo bili razvojeni. Sad smo bili razvojeni, prošle nedelje smo bili. Da, nakon našeg Uskrsa. Tako nekada se poklopi jednostavno da ja stvarno u Zagrebu imam jako puno stvari koje moram obaviti i ne mogu online, nego moram fizički biti tamo. A Dušan ima neka zakazana snimanja i tako dalje. I što smo češće zajedno, a manje razdvojeni, to se manje čujemo preko dana kad smo odvojeni, jer toliko imamo posla jedan i drugi, da se ono samo javljamo kao, e, sve je okej, tu i tu smo. I onda kad uhvatimo vremena na kraju dana, je to neki FaceTime i onda prepričamo naš ono kao cijeli dan. Videla sam da imaš i salon u Zagrebu. Pretpostavljam da zbog toga moraš da odeš češće. Kako je izgledalo zapravo početi taj posao u tom trenutku?
trenutku, mislim, mlada si, nije, to je velika odgovornost, da, verujem. Da, ja uvijek kažem da ne znam kako sam bila u tom startu toliko hrabra, zato jer ja nisam imala pojma o tom biznisu i o tom poslu, niko u mojoj obitelji nije imao nikakvu uslužnu djelatnost, pa kao da nekog mogu pitati za neki savjete, kako šta, nego baš sam sve učila u hodu i mogu reći da sad, evo, nakon 2,5 godine smo tek se uhodali 100% u posao, da svako zna šta radi, da smo ono 100% sigurni, tako da teško je, zato je baš to nešto gdje moraš biti, ali kako se učiš s vremenom i kako napraviš dobar tim ljudi, neki sustav, ja mislim da je to najbitnije, da može se. Ali isto tako moram stalno biti na relaciji. Tako da. Beograd, Zagreb, da. Dobro, to je lepo, stalno putuješ, stalno neka putovanja. Dušane, ti, evo, rekli smo da si jedan od najpoznatijih naših fotografa, sarađivao si sa mnogim našim zvezdama, ali recimo, ko je onako, sa kojom je iskustvo raditi bilo onako baš prijatno? Aha, prijatno. E, obično mi pitaju kao sa kim je bilo neprijatno, ja ono to kažem. Pa, sad ću opet zvučati onako politički korektan, da kažem da je stvarno... Volim se. Sam, da ne, ali stvarno nekako od samog starta mog bitisanja u Beogradu i poslovanja, ja sam nekako imao neki plan da nikad nikog ja ne pozovem prvi, ne iz razloga što ja kao mislim da sam ja nešto mnogo bitan, nego sam želeo da ljudi mene pozovu, jer to znači u tom momentu da sam ja stvarno zaslužio to i da neko želi da sa mnom radi. I nekako samim tim što je mene neko popozvao, nije došao neprijatan. I sad kao, e sad, postoje ljudi koji se bolje fotkaju, postoje ljudi koji se slabije fotkaju, ali ja kao ne mogu da po tome ljude sad određujem kao da, koje, znaš, pošto zato što ja kada se ovo fotkam, ja sam užasno, mislim, bude mi jako neprijatno i budem ono, ne volim da se fotkam, ali sa kim je bilo lepo raditi, pa mogu da kažem, evo, juče sa Jelenom bilo jako prijatno iskustvo, bilo mi je mnogo drago prošle godine kada sam se Nidu i lepo Brenu fotkao za ovaj Red Bull Sound Clash. Bože, sad će da bude, neko će se naljuti, ali stvarno u posljednje vrijeme, evo, pogotovo u posljednjih možda 2 godine, stvarno su svi nekako jako profesionalni i divni i stvarno super. A je li neko onako često kasni? E, znaš ko se jako, sada prvi put kada sam fotkao Teu, Teu Tahirović pre, koliko to bilo, ima jedno 2 mjeseca, te je pustila poruku da znaš, snimanje je tada, ali ja ću to vjerojatno kasnim. Ja kažem, to je skroz pošteno i to je sve super i kasnila je. Međutim, ona je promijenila sad jednostavno, ovo baš smo skoro bili na nekoj večeri i dogovorili smo se tipa u 7:30 i ja sam došao u 7:45 jer sam kao bio ubeđen da će da kasni, ja dolazim. I ona sjedi tamo, ja kažem šta je s tobom, i ona kao pa promijenila sam kao navike i sve to. Tako da, ali to je isto, bukvalno kroz šalu, nije to da je neko kao zakasnio. Vidjela sam da ste bili na Maldivima, slikali ste Dunjinu novu kolekciju kupaćih kostima. Jel uspete kada odete tako na to kao radno putovanje, da se malo i odmorite? Ne. Pa znaš šta, sam, ajde ti ustavi. Pa ne, ovisno kako ko je i sa kim ideš. Ako se ide za neke velike kampanje gdje ima jako puno, pogotovo Dušan je taj tip kojemu je posao na prvom mjestu i on će se potruditi da prvo ima sav završen posao, da to sve ispadne kako treba, pa ćemo onda odmarat, kao ići ćemo, vidjet ćemo. Mi smo na Maldivima bili 4 dana ukupno. I s obzirom da smo fotkali tako na plaži, fotkali se kupači, mislim, ti si na Maldivima, tebi je sam, kad gledaš te palme, je tebi odmor. Fotkali jesmo cijele dane, ali nekako nam je baš drago da smo vidjeli kako to izgleda i baš je bilo mjesto gdje smo, kad smo zakoračili, rekli vraćamo se ovdje. Tako da, što se tiče tih kao poslovnih putovanja, ja osobno nije da sam nešto previše odmorim jer se baš fokusiram da obavimo posao. Da, a ja sam malo bolestan po tom pitanju, mogu svako slobodno da kažem, jer ja možda jedan dan mogu da izdržim da bez laptopa i onda jedva čekam, skoro se nešto desilo, bilo gdje je nešto hitno trebalo. I ja sam rekao Emi, pošto nešto se sad nije kao, ne da se plašim, ali kao običao sam je da neću da radim. I sad kao nešto moram da hitno uzem i ja mi kažem, ja samo da znaš ovo moram da pošaljem stvarno. I ja uzimam laptop, ja sad ne vidim sebe, ona me ovako gleda i kaže, je moguće? Ja kažem, šta? Smijeti se brk, kao, a ja tipa sam srećan, uzimam laptop jer kao moram da nešto malo kao završim. Tako da negde stvarno ja toliko volim svoj posao i toliko kao koliko god je naporno, a vi isto, mislim, ja sve ovo smatram pod jako sličnim poslom, jako je naporno, jako ume da bude iscrpljujuće, pogotovo rad sa ljudima, pogotovo toliko raznih energije i svega. Opet, ja moram da budem kreativan u tom svom poslu.
jako je naporno, ali opet sa druge strane ja ne znam šta bih ja sad kao drugo radio i ono, stvarno ja kažem da ne postoji novac, ja bi isto fotkao. Znaš kao, to bi definitivno radio. Onako i iz hobija. Tako da. Ja sam čuo da ste vas dvoje na nekom fotkanju imali neku anegdotu. Sofija. Čega si se sad setio? Nas dvoje. A, sa pocepanom pozadinom. Kad si što to ali Dušan uvijek nađe rješenje, to je bitno. On je i zaboravio. Pocepala nam se pozadina na slikanju kada smo se slikali borba. Jao, jeste, Bože. Da. Je li tako bilo? Jeste. Pa borba sam ja onda lepio to nešto naziv. Borba za ragalice, materice bila ili... To je bilo 2020. Bilo je humanitarno nešto, da se ne naljuti, ne mogu setim šta je tačno bilo, a sećam da nam se pocepala pozadina. Da, čuo sam da uvek nađeš tako rešenja za sve. Ma, znaš šta je, ja toliko... On je maher. Ja sam to čak zaboravila da sam mu ispričala tu situaciju. Da, evo, ja sam zaboravila da se desila, jer se toliko nepredviđenih stvari desi na samom snimanju. 300 puta mi se desilo da mi je puna kartica, da mi se ispraznala baterija, da blic glava, nešto, da. I onda ja tipu u tom momentu snađem se, ono, ja kažem, ljudi, ajmo jednu kafu, ajmo pauzu, ili izvadim telefon i kažem, e, realno vam sad treba i kontent za mreže, ajde da malo slikamo telefonu. I kao, da, upravo si, bravo. Ne, on je maha, što se toga tiče, snaći se u momentu, ja možda bolju osobu nisam upoznala, jer nekad... Slažem se, ja kad sam videla njegovu salažijost u tom trenutku, bila sam podobno, meni je super ovde, kao... Vidim da neko drugi nalazi uvijek rješenje za sve, tako da dobro je kada radiš sa nekim i da li to bio posao, da li to bilo i slikanje i uzuživanja, bilo šta, mislim da je najbitnije da se osjećaš sigurno sa ljudima. Ja nekako ne umem da radim pod lošom, ovo, pod lošom atmosferom i energijom i nekako stvarno, evo, posle 10+ godina koliko radi, meni je stvarno najbitnije da je energija dobra i da smo mi svi lepo raspoloženi na tom snimanju. Ne sad da mi skačemo pretjerano na silu, ne znam ja šta, ali da se svi osjećamo ugodno i lepo, jer stvarno tad izađe najbolji rezultat. I da se malo zapeva. Da se zapeva uvijek. Ništa, da moramo da organizamo jedno slikanje, Sofija i ja. Pa stvarno, ajde, bilo bi red, da. I da se to lepo i snimi i eto da... Tako je, i da se peva. I da se peva. Hvala vam što ste bili danas sa nama, hvala vam što ste podelili svoju priču. Hvala vama što ste nas zvali. I želim vam još, ne znam kao koliko uspeha da vam poželim, ali da dotaknete sve ciljeve koje želite. Hvala. Hvala. I hvala vam još jednom što ste bili. Hvala vam.